Hát golem a nérdő, szó szágnyis. Ja. Uhabói. Uhabói, vette. Kare čistoća je pola zdravlja. Umere mi njene, reci rahmetli. E, dico, lino smeta tijelu, kaže, ko hrđa gvožđata. I to je sigurno tako. Ja danas tak ležim 2 sata, sutra ću treba 3. Pa sve više, ako ja malo prohoda, ufatim malo čistoga iz zraka i ovo. I meni nije to mrsko otići, svako je. Pa kako s ovim? Sa svakim dobro, alhamdulillah. Pa znam, volim, ja se vaj pripremam za ahiret. Ja sam nema šta drugo se nadat nego samo smrt. Jer ono je stara poslovca, kaže, koristi mladost dok nije došla starost. A koristi, kaže, zdravlje dok nije došla bolest. Sve to kad dojde, onda ne mereš. Neko kaže, mora se naklanjati. Ne mere se naklanjati, ono što je profukalo, profukalo. Jer kaže, pitaće te starost gdje je bila mladost. A ja, pitaće kaže, starost gdje je bila mladost. Pješke hodi, da zlato ne budi, zlato spava. Došao gore na hramče, bio u nebu u šehijskim barama. Ne mereš nikoga naći. A ima ta košena na hramče. Kad njihov did i moj otac, rođeni tečići. Kare, tamam ti ćeš kosit bod porta. Kakav je on? Samo 3 put mahne. Evo uzbilu vahim na šeću, Amira Džim. Samo pokreni. Samo pokreni. Pa jesi li? I haj pola, jesam, još to ću. Aj mašal. Aj da sam i to bio snimio. Sad će biti 20. upit. U ovom mjesecu? Da. Sad će to za čas? Pa ako dožim, opet ću otići ako Bog da. Koliko je to daleko? Ha? Koliko je to daleko? Pa ima, Boga mi jedno, mora bi 7-8 kilometara, 10 koliko. A koliko sad odeš, koliko odeš daleko sad pješki, najdalje? Pa odem po jedno 3 kilometra, 4. U jednom odem, smjeru? Pa ja u jednom smjeru. Mašao, to je opet 6, 7, 8. A ja. Ja? Sa šćapom polako uzom i bismo, čuvaj se. Ako me Bog ne čuva, ne vrem se ja čuvati. Pa bi treba kad pođeš na vrata, uza i bismila. Lijeva noga naprijed. Kad ulaziš, desna noga naprijed. Ušao sam desno, ovo udari, razbi glavu. A ja. A reko, šta je ovo? Da se uzom i bismilom, ne bi se udario, malo bi se sagajem. Upravo si. Moja greška, zato što sam ono držao mikrofon, neko da progovori. Niko nam ne mere goru u grešku naprijed, nek mi sam tako sebe. Tako je, moja greška. Moja. Ni na tovar, nikoga ko sam sebe. Priznajem. Kad me drugi tovario, kako sam ja na tovari. Ja bi dvavik svalio. Nisam razbio glave prošli put. Ja. Znači da sam ja napravio grešku. I kažem ti, moj kolega, sve je dobro dok se mora hodati dok ima savjest. Jest. Ovaj vama komšijama, to kažem ti, mlađi 6 godina. Radi u Njemačku. Nikad ja nisam mogao doći, normalno, nekad zatrebati novca. Odem kod njega, koliko treba, toliko, evo. Kakav sam zajmio, onaki vraćam. Ne uzajmam ja marka da vraćam dinar, ono prije su bili dinar. Ja, da. A nikad nisam bio pohlepan da nekoga nešto zakavam i da prevarim. A ima, pričalo je meni ljudi i svakakvi, svašta i svašta sam čuo. Poplašnih. Jedan, vamo, katolkinja, udavala se 2 puta. Prvi je čovjek umro, ostala je jedan sin. I taj njezin sin imao 2 sina,
ali ona se uda za drugoga, starijega nekoga, za nekog Dušana Jakova. I on umre, imao zemlju, gazdurina bio veliki. A jedan vam dole iz Podlipa za neki bio Jurić, držao ovce i imao to je sestriće, bratiće, šta ja zna. I od nje kupi to sijeno, ali neće da ga plati. Veli, ti si udovica, ja sam udova, što ti dala u amanet. Ma kakav amanet? I da izvinete vi, eto taj komšija, kaže, ko ne znam zagrizat ljude, nek zagriza govana. Ona ode tome. Što je bio taj, kaže, taka i taka stvar, neki behman. Da. Kaže, ja ću to potrijati tako. I sad on malo para pa da nese njoj. Kome je si išao, pred kim si to, njemu nosi sve pare. Zna ona, ako opet dadne malo, opet neće sve. Onda da. Opet mora ići kod toga advokata, kod toga behmana. Kad je donio sve, taj behman joj dao te pare. Viđa i ona starija, on je uzao nešto, ali nije uzao koliko je trebao da uzme. Aha. Jer ba sve ljudi gledaju. Skroman je bio. Ko je stariji, kako malo da ga... Ja sam rekao, Vavik, teško čovjeku kad doživi pa neko kaže treba mu pomoć. Ja sam Vavik volio da je moja ruka gornja, da nije dovoljna. Ali sad je došlo tako vrijeme, hvala Allahu. Da. Ali ljudi daju, ne žele, nema gore. Amin. Ako za Ramazan pa daje zekija, daje ovo, ono, pa ja zafrkam ovdje mi. Rekao, ja sam više zaradio za Ramazan, nek taj hodak kojeg sam platio. I ja volim ono prevoljiva svakšta. Pa malo, malo, pa treba. Pa ne bi uvredio, a to nije ništa nikakva uvreda, šta će. Treba čovjek ono biti nasmijan, treba biti vesel. Ja. Treba biti, to je zdravlje. Ma, alhamdulillah. Ne treba biti smrknut, ljut. Ja. Ima li dobrih ljudi danas? Ima. Ima dobri ljudi. Vavik je bilo i Vavik će biti. Kad ovaj hođa u nemili, u penzije. Neki Lužić, Fejim, gore, Orahovci. Bio sam. Pa znam da si bio, pričao se kod onoga. Da. Kad, kaže, bil pošao na kosidu. Kako ne bi pošao? Meni šta god treba, od tebe moram dobiti. I ja šta bi se god natirao kod njega, Vavik sam mogao da dobijem. Imao da izvineš koze pa jarac pa neće da go ono dobro koze pa ovo ono pa neko kaže trebalo mušenci davat da malo okrene. Hrana pravi moldovana, odića pravi gospodića. Ako nije fino opremljen, obučen, nije izgleda. Da. A tako ako nema dobre ni hrane, nema ni snage, nema ništa. Da. Ko ne mere da jede, ne mere... Nema ni kuveta. Nema ništa. Kad odem ja na kosidbu, viđe mu sin. On je za tu struju, šta ja znam. E djece kaže, hađa, kosit ovo, ono, imam ovaj bratić tu i njegova kuća, eto, dao malo, dao sam im ovo sve, eto. Nekaj. Taču, nema svoje djece, eto. Evo vam, u amanet. Neke tu i vaše, taj ulazi, to sve. Valjalo ovo što smo radili. Mama ako valja, meni valja. Ja sam prije radio kako sam ja, ti sad i radite kako vi hoćete, šta mi je briga. A karadže sve? Meni sad ne treba. Jel' sve karadže? A ja. Nakon jučer njegov amida nosi neki državi sa naramen. Egal, ma šta je to će amida? Što je pivo? Kaže, šta mi treba? Ma šta ti treba? Ja sam imao dvije kose, dvije sikere, dvije krampe, motiku, sve sam ja tu. A mlađi od tebe 10 godina, jel' ne? Ne trebam, ne mogu raditi. Jel' 10 godina mlađi? Ha? 10 godina mlađi od tebe. 13. 13. Pa ja. Mašala. Pa ko? Ma ne mara da ruku digne, kad diže ruku, ako ja moram, kako god hoćeš. Mama, gori jedna od moje žene je od Ajdića, čiji? Za šumarom. Pa kaže, bil ti znao neki recept, malo me ruka boli, bi, kakav? Vježba. Sa njom radi, pa boli.
Amo, ako ti ne budeš radva, damar će se pokupiti. Ja. I neš, kad potle, dobar recept. Rad je. Moraš rad, tako, evo ja sad biljaš kletenje. Ne barem ja sad ispod čorapa za koliko sam mogu prije. A za koliko god istetem, hvala Bogu. Da. Dobro došlo. Kome? Halal bilo. Neko dani više nek što treba. Neko halal bilo. Dojdu ljudi ovdje, ja. Došlo, kažu, imaš zapalnice. Ti ko kazu? Reko nije. Ja došao ovdje, čekam nek Indiju da klanja na vrata kucka. Kad došao hođa i ženam, iz Divčana hođa, a to je od moga tečića unuk. Mm-hmm. Kaže, hajde vamo, izajde, trebam te slikat. Po hoj slikaj, šta je, meni ne smijeta, nešto me slikaš. I sad on hoće da ja držim zafalnicu u ruci, da vidjam tamo žena slika nas. Ona nas uslika, kad ima kuvert. Kad u kuvert ima 100 eura. Kad ja odam je bratić, ja sam to pročitao, vidio sam šta piše i kako piše. Kaže, ovo ti baci, koliko si dobio para? Rekao, 100 eura. 100 eura, svalja to bas, pa kako ću ja to bas, da nisam to dobio, ne bi dobio ni para. Jer bo sve ljudi na osnovu nečega dadnu ti nešto. I ne čekaju, ja vam go rošao. Evo zna Ađu, toga Ragiba. Od moga tečića či za njim. Pa kad su mi čuvali ono zajedno i tako, a njegova sestra, krma se ona i ova od mog tečića ta či. Šta će ova? Ova ima politanke, ova ima svašta. Njegov otac slabo živio, bio je dobar, pošteni. Kod njega je mogao svak noćiti. I Srbini, i Hrvati, i Ciganini, i Muslimani, svak. Nije imao ovako ko Ađu sada. Ađu, hvala dragom Allahu, ima sve i ovdje, i tamo u Sloveniji, gdje je radio i tako. Poštenje pobjeđiva. Ako nije čovjek pošten, ne mere ništa. Fina besida, željezna vrata otvara. Uvijek bio. Ja ušao gore, ja i brat mi, i Dajđić, i jedan komšija. Sić drva, zovu se Vrila Umarovića. Kad kažu meni, haj pita jednoga čovjeka da spavamo u pojati, daleko iz kući, pa od kuće tamo ima 5-6 kilometara i više. Pa što baš ja? Ima ovaj jedan stariji, mora bi 7-8 godina, ovaj Dajdić, on mi bio stariji 3 godine. On je bio 30. godišnje, a 33. A brat mi je bio 35. Ja tamo dojdem, znam ja tog čovjeka, ali ne znam mene. Jer bo mene mlađi sa čudo poznaje, ali ja ne znam njiha. I pita se za mnom film, pa zar mene ne znaš? Pa ne znam, brat. Neka ne vidjam mjesec dana, neka on kad ga ne vidjam 2-3 godine, gdje će ga poznam, gotovo je. A on mene poznaje. Pa kao ovo ono, pa dobro je, hvala Bogu. Tako i mene podržavaju. Rekao, ko je malo jači, ja se uhvatim za njega, pa malo snage i od njega povučem. Da se pridrži. A oni se malo ko smiju, moraš malo šega. Moraš uvijek malo? Ma nema govora. Kad gori ima neki juvarbija, nesi. Momčina, nema ni govora. Kad Divčanima... Iz Vlasinja, jel? Dženaza, Sabešpelja došao na dženaziju, a i ja bio. Zima, on mene ufati za ruku, ruke hladne, biče. Pa znam, bolan, ja se vaj pripremam za ahiret. Ja sam nema šta drugo se nadat nego samo smrt. Jer ono je stara poslovca, kaže, koristi mladost dok nije došla starost. A koristi, kaže, zdravlje dok nije došla bolest. Sve to kad dojde, onda ne mereš. Neko kaže, mora se naklanja. Ne mera se naklanja, to ono što je profukalo, profukalo. Jer kaže, pitaće te starost, gdje je bila mladost? A ja, pitaće, kaže, starost, gdje je bila mladost. Sve to ima svoje.
I neko kaže, meni žao što sam radio ovo, što sam radio, no meni ništa nije žao. Što sam kod uradio, halal bilo, a isto što kod mogu uraditi, uradio bi čovjeku dao, učinio. A što ne mrem, ne mrem, nema. Ne mrem se ona glavna sad. Nema govora. I ja volim kada je kod mene išće, nekad da ja išće, ja ne išće nijedu kad hvala dragom Allah. Afer. Ko pruži, ma neću, hoćeš onaj, eto kažem ti saskali. Čuješ, ja se razvolio vam gore od ovoga očevog Amidića, unuk. Ošao kod njega da nešto kupi i pita, gdje hađija fade? Pa kaže, bolestan malo. Evo ponesi mu lubenice, ponesi banana, ponesi ovo ono, portlje, ja hojdom hvati. Čuješ, ti to da nisi zaradio kod mene, ne bi ja ti to poslo ne bi dao. Ne pošalje drugome, nikome. Ali ja sad svaki gledam da je fino. Nikoga ne zovem kakav ima nadimak, nego onako kako mu je ime. I najvolim svakoga ovako, a ne... Uzlak. Uzlak. Jer bo to je ono pravo ljudsko. A, ferim. Kad ja ošao kod ovoga, znam ja njega, Ibrega mu ime. Salam alejk Ibrega. Alejk mu salam. Šta je? Ima nas četverica. Da spavamo u pojati, dol su ovca gore. Kaže, ne smijem dok mi ne dojde zet. A zet mu ispod lipaza, neki Fal Lomarović imao konja, ono za trkanje imao. On je tio ko je on. Bio mu i otac bogat, a od bogatog se je ženio, a samo imao tu čer. I to bogatstvo njemu pripalo. Kaže, kad dojde zet mi, ja ću doći haber, tako on odobri. Kad došao on tamo, kaže, došao je zet, kaže, razilio me. Kaže, kako neš ga primi, to je moj jaran. Njegov otac, kaže, njemu je nadio ime Fader od mene. Ja došao tamo, došli mi je imala. Ima i ona trojica i ja četvrti. Kaže, ti u kolubu. Ima tori, imaju čuke, ima... Ma ne smijem, bolo, ni brego, više ime čuke, neće ništa. Dragi Allah, i stvarno neće ništa čuke. Mora odjeti imene i ovce i sve. Ja stanom testerom, gudi, sikerom, vupaj, maljom, svašta nešto. Nije to ovako. Pa jedan vamo drži prodavnicu u Lenj, pa drži Ljubučićima. Salam alik! Alikum salam. A njegova je komaći vaju pikala mene rođak da sam. Kako? Dobro, hvala vam. Pa kaže, koja godina? 33. U, 90. To je bilo prije dvije godine. Kaže, to je prošlo ovako. Nije to prošlo tako. Da ja tebi samo opričam jednu situaciju koju sam doživio. Znaš li gdje su Onarovća vrila? Kaže, znam. Da izvineš preko zime unoga Fadla napor vuku do Kruščice na sonema ručnjima. Dva puta, odba opet slone kući sutradan, opet tamo preko Lendića, preko plana, zovu se plane uvrila. Opet dva puta, džubreta, do Krušice. Pa opet kući, pa je li to kratak put? Pa ima nekad, onda ideš na mala vrata, a tamo tvrdo, a ne mereš se vrat nikako. Moraš tamo proći, pa kako bilo, bilo. Baš kao što... Jazavac se skopao pa da izađe tamo i u lisica ljumejica. Bio sam i lovac. Da uđe u kokšinjac. Dugo vremena. Ali svađa sam ostavio Fava, dragom Allah, dobar utisak. Nakon jedan Hrvat zvalo ga Janez. Ime mu Pejo, ali zvalo ga Janez, radi u Sloveniji. Koji je Adjo što radi. Pa je on i zapošljavao to i neke naše kad odu preko njega i tako to. I sad on hoće da pripali cigaru, a upaljaš mu izdu. I sad ovaj drugi neki dade mu da pripali, kaže, sad si pripali od mene, viš nikad nećeš. A kaže, ti šibicu i meni dade. Ja ti kaže, vraćam, neću jedan, kakva šibica, kakva. Pa nema, to nešto nije veliko, ali za čovjeka jes, kad njemu prahne zapaliti, meni su ljudi pričali,
nanide neku jajca, oni vam goru oru, svomba i tako. I on njega zaviče, imaš cigaru, ima. Pa gdje me ostavi tu, doću ja uzeti tu cigaru, pa ode pa uzmem. Šta je cigara, nije ništa. Ali sve je kad nauka kaže zla muka, a oduka još veća muka. Teško je naučiti, a lako je to, bogatelca da ne ima. Ja ne bi znao učiti što znam učiti, da ja nisam to vaj ponavljao. Ja i sada ustanem, pa proučim od Rabijesira do Vešemci, Vešemci proučim, pa onda nekad strmo, nekad... Napravi se greška. Ma mora nešto, pa i lakat, pa ovo, pa ono. Pa ja ovome što je mlađi 10 godina od mene, rekao ja čuo od Hođa. Ko čini dobra djela, životom se produžava. O! Ja čuo od Hođa, to nisam mogu izmisliti. I mi samo ponavljamo ono što je hiljadama godina govori, to mi samo ponavljamo. I vi to da niste od drugog naučili, niste mogli odmah znati nikako. Nikada. Treba naučiti pa znati. Ono što sam naučio, gledao sam da ne zaboravim. Pa sam bio mu jezin godina i tako. Pa kad me zapalo da ovom odem kost, kažem ti, pošao ja, svi mlađi, a ja stariji. A ja najprvi, a Hođa, vidi, vidi, Fudo kaže što hađe ako si, kaže sačuvan, rekao jesam, hvala Bogu. Kad mi je 9. godina bila, oca ubili, eno pričao sam prije. Amidža, očev Amidžić, 16 do nas bilo u kući. Šta god neko ovako ja letim, da ja to uradim. Vam onaj Fadl Jolić ima, bio gori pekar na rudniku. Valio mi, ko valio, nema ni govora. Ali ovako voli ono, pa ovi ovako, pa on. Da si valio, ne bi te udarao. Ali nisi valio, pa te udaralo, moralo te udarati. Mene nije nikad ni za uho povuku, ni te oče i Vamirić, ni Amirić. Ali nemer ako ti njega hoš slušati, ako ti i hajvanče koje miliješ, ono tebe voli. A koje udariš prutom, neće ni blizu tebe. Ono ima priča, tužila žena čovjeka pa će ići na sud. I on dojde na sud i povede Čuku. Pa kaže šta je to? Kaže ovo mi je najbolji prijatelj. Ti ženi dok nešto malo, ona odmah, da mora odmah te uništila da te nema. Kaže žensko dugi kosa, kratke pamet. Sada se pošle i one šišat, neće da imaju dugu kosu. Nego hoće da je kraća nego muškarac. A muškarci sad pošli da ostavljaju. Sve je kontra. I nema one ljubavi jedan prema drugom ko što je prije bilo. Ja nisam mogao prići da neko nešto radi. Gori pa oni Hrvati. Ja vidjam da mora da kosi i stari i nema ni s čim, nema na ošto ono. Ja njom malo pomognem na oštrim. Kosu ono, otkujemo. Kaže, vidim, mora sad, ja. Pa pitaj mene, šta treba kosi? Treba čudo nešto. Treba znati i poklepati. Treba imati dobre i brusove. Treba je znati čuvati. Treba je znati čistiti. Kaže, čistoća je pola zdravlja. Umere mi njene, reci Rahmetli. E, dico, lino smeta tijelu, kaže, ko hrđa gvožđeta. I to je sigurno tako. Ja danas tek ležim 2 sata, sutra ću treba 3. Pa sve više, ako ja malo prohoda, upatim malo čistoga iz zraka i ovo. I meni nije to mrsko otići, svako je. Pa kako s ovim? Sa svakim dobro, alhamdulillah. Pa ovaj Fadil Alvar Ahmetelja, ono, poštivo me nema, nigovora zvao me da radim, da kosim, da ovo, da vučem sino gori iz Polugarja, u Podlivce. Pa bi dovidio mi dječaci, pa hoće od mene isone uzeti pa da vuku, a ja da ne vučem. Pa kad sam kosio u Livnu, nim da dječi, hoće moju kosu uzeti, pa kose on na drugima krivo. Pa vi se bojite da vam neće stopiti, ovo ja na oštriću je,
Treba znati sa svakim šta kome treba. Treba znati šta moraš kome dati. A treba znati ko će tebi dati. Ja plaćam, imam vam dom neki sinan. Zove se Smajić. Malo je koji hoda i ovo bio je kod cigana na skeli za Ramazan hoda. Pa bi ja išao tamo da vidim kako to cigani reaguju, kako klanjaju. Ima napravita džamija i to. Pa svašta nešto kažem ti. Ali ostalo je čudo nešto sjećanje. Gori jedan katolik pa ja čuo ovdje pa se najdem ovako. Malo je bio herav. E moj fadle moj. Ne daj mi Bože, kaže, ni večere bez prave muke stečene, a Bože me smrti za jakost. Pa zar to nije pravi čovjek? Jest pravi čovjek. Ako ja moram rata, neću ništa da uradim. Pa ko sam, šta sam? Uzem ja ovo pa malo pletem, pa nekom halal bilo, neko plati dobro. Eto, jučer ja nisam ragibu ništa. Popio kahvu ovo, nudi me sasačim. Ma neću, pa hoš papa čino, pa napravi ona, hajde. Popio sok ovo, ono krenuo, 10 maraka dade, mu neću bolat. Ma nemoj vikat, nećeš, hoćeš, hajde. Hvala ljudima koji daju, sve će Allah to određiva i ko će dati, kome će se dati. Hvala i tebi moj hađija. Niko drugi. Hvala i tebi moj hađija, mi moramo dalje. Došao sam, Maksuz. Sretno bilo. Da te vidim kako si, eto, sami radiš. Puno vam hvala. Imao šta novo ovoj Dori babi? Te imao ovaj što mi je od Amidića. Sin, od očevog Amidića. Nema, ne zna ništa, dojdeš. Zna on mene, kad mi vidja da ne imam pletiva. Reko, ruka trne, ne mere. Pa neće, dojde mu čeri, ne znam ni čeri, ne znam ni zeta, ne znam nikoga. Znači već malo loš. Bogli pisaču. Žao mi je. Što je selam kone? Tebi, selam tvojima. Allah dao. Popij sok. Popit ćemo. Evo, da završim, reko sovi. Hvala ti, još jednom si živ izdra. Eto, hvala vama koji ste došli i posjetili me. Ja sam baš imao volje, reko da hoću opet doći. Dao mu i ovu knjigu ako hoće, ako i neće. Al halal je. Halal. Al dobra, dobra knjiga, dobra naslov. A dobra knjiga. Ono što i mi radimo, što mi snimamo, što ali tražimo. Ima, mora biti nešto će ti vižnije i pisat u drugu. Pa pitat nekoga, jel le? Dobro si. Reko, dao mu knjigu, ono, ali nije mi bilo prije na pamet, a sad je, reko, evo je. Hvala ti, da si mi žizra. Eto, da vam Allah bude na pomoći u dani i u noći. Amin. Bog vam dao dobroga zdravlja i čudo para, ali cilj je ljudstvo, a sve ovo drugo... Prolazno. Prolazno, nema, kratko, tanko. Eto, hvala, živ i zdrav bio. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.